27. avgust 2004. godine. Mico. Pere prozore. O, ne. Igra nije masirana. Tako sam mi se rajko, možeš? Znači, hranimo prvo vidru. Gde si, debeli? Debeli, pa gde si ti? Debeli. Uf. E, šta kažu, koliko je stara vidra? S obzirom da je progledala, znači da ima sigurno preko dve nedelje. Pa najvjerovatno. Moramo naći po beleškama. Da, ima najvjerovatnije, mislim, čim je... Joj. Ajde, ti nam pripremi guz papir, a mi ćemo da lucamo. E tako, ljubili? Bože, kako je lepo. Pa ste dlaku kako ima lepo. I tako sam, kaže, nežan. Sad sam nežan. Malo samo da se ovaj... Joj. Evo, sad ćemo da lucam. Ja i grickam pomalo, znaš? Nemoj da pričaš. Pa da, imam i zubiće već. Pazi ti na što to liči, čoveč. Jeste. A tek što kakim? Ti moraš njoj da oponašaš majku u potpunosti, jel tako? Da. Znaš da, na primjer, majka posle dojenja treba jezikom da... Da poleže jezikom da je po analnom otvoru, znaš, ono masira, da bi izazvala defekaciju, znaš. Da. Samo što mi to radimo malo onako, kulturnije. Umjesto leasinga imamo češkanje, briskanje i tako. Ej, kazi, ko pufna je čoveč. Ti ja ne staš u krilo? Ne, evo, čuti da čujem. Čućeš da te ljudi skakiju. Nema potrebe da njega stavljam, nju stavljam u krivo. Pošto je ona malo onako živahna i onda... Ajme, da vidi cika Zoki, kako mi lucam. Da posjetimo malo. Juju. Eno, leopar se oglašava. Mičketi na crno. Polako, ajde malo pauze. Bože, kako mjacka. Malo da se odmorimo. Jer zna nekad sve na nosi žene izađe. Kad smo hvalapili. Joj, gde je ta ovo? Ma ne bih tu. A? Ne bih tu odnos rekati. Ajde, još malo, ljubavi. Ajde. Polako. Ovim dasom, prvo ovdje. Kako ste im dali imena? Pa... Čujem, ova mala se zove Almira. A kako se Vibra zove? Hvala, ali ja imam drugo ime, ali dobro, to ne postane ovako. Đole ili? Ili Željko. Kako Željko? Što Željko? Pa tako. To su neki privatni dasi. Da, imam jednog dasa ovako. Evo, tu sam. A koliko je vidra pojela? Popio je 50. 50 je već popio? Da. Vidite smaka? Da. I šta, znači... Ovo je čivo se pravi, to je što... A, napisala si vreme. Da. Znači, to su mu obroci. Da. 30, 40, 15, 50.
A kako hranite, na svaka 2 sata, 2 3? Tako, 2 i po, 3. Sve zavisi znači koliko popije. A panter? Panter znači, popije 50, 10, 25, 50, 30, 40, 20. Sinoć je malo 10. Slabije pilo. Pa dobro. Aj, dobro, sad ćemo da takimo. Moramo malo da poklasimo guzu. Dobro, sve dobro. Evo, kakimo. Kakimo da Igor vidi kašu našu. Ajde, vidi živa za limaminu pile. Još malo da kakimo, ajde, ajde. Oh, što sam nestašan, A malo neke masaže stomaka. Da, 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 radim i to isto kad se malo onako. Radi se i to isto sve. Znači sad kad jede, malo je onako. Mazimo, češkamo. Joj, Bože, gledaj. Gledaj ki to. Da vidimo kako je guza. Nema crvenila, nema ništa, možete da vidite, to je moja guza. Što da sam ona... Leopard će da vas rastrga ako ne požurite. Češ još probati da kakiš, ne? Dobro, znam da kaki malo i tamo, isto kad spava pa onda pusti malo kovance. Pa dobro. Mica, a koja je priča, kako ona, gde su nju, našli su je ili šta? Pa ne znam tačno gde su je pronašli, znam da je samo Miki doveo. Pronaši kao neki momci. Znali brt, neki čovek Vuka i ovog se, on valjda, priča sa Vukom. Priča koje mleko da daje koze i kravlje. Da, prvo su... Znači, kozije mleko daje. Da, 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 kozije mleko se daje. Volim da pijem mleko. Nite kako volim. Da porastem veliki debeliko. Šta, dečko? Pa da! Pa, jesi čuo kako se zovem? Nisi čuo! Pa kako nisi čuo kako se zove? Kod nas, je praksa da se daje obrnuto, znaš. Pa ne, žensko nije, ime, ženki, nije, muško. Ja bi još malo ako mogu da piškim i onda daj mi još malo. A kad još malo porase, pravit ćemo milkshake iz letećeg starta. Mleko i ribu. A kad poraste mi, jaj, brate, daj mi sad jedan suvi. Sve smo potrošili. Da. Pa mora da se obriše, da budemo suvi, da se ne bi prehladili. Je li tako? Tako. Ne vole kad se okrenu tako. Pa djece, bre. Pa deces. Čekaj, moramo da završimo to. E tako, sad smo i suvi. Pa će si ti kod mene. E sad ga malo dignemo. Tako. Malo tako da stojimo. Evo šta, štuckam? Podrivnuo je malo. U, štuckam! Čekaj, nemoj moju kajlu da slikaš. Jao što ti je kajlu. Čekaj, samo malo da ga zimiram. Štuckam. Opa.